Ja sam Miodrag Radulović, selektor futbolske reprezentacije Libana. Imam dugogodišnje veoma pozitivno iskustvo u saradnji sa gospodinom Omerovićem, koji je u svim zemljama gdje sam radio, između ostalih u Srbiji, Crnoj Gori, Kuvajtu, Kazahstanu, Rusiji, Uzbekistanu, Libanu, za vrlo kratak period liječio moje igrače od najtežih sportskih povreda, raznih kontuzija, distorzija, povreda ligamenata zgloba, koljena, prepona i ono što je najinteresantnije, sve te povrede nije ličio u direktnom kontaktu, već putem telefona, Skype-a, vibera. Znamo svi da bi sport bio mnogo uspješniji i daleko ljepši kada bi bilo manje povreda. I ja sam se susreo sa mnogo ljudi koji su pokušavali sanirati ove vrste povreda, međutim, sigurno je da je iskustvo sa gospodinom Omerovićem jedno od najboljih i ja ga te toplo preporučujem svim sportistima, pogotovo onim koji se sportom bave profesionalno.